Da vlasnici polovnjaka caruju drumovima u Srbiji dokazuje istraživanje, koje je pokazalo da se auto stara oko 15 godina najviše voze u našoj zemlji. Kada je reč o gorivu, dizel je ubedljivo na prvom mestu. A da li Staropazovčani spadaju u tu grupu ljudi? Moje auto ima 25 godina, 26. Kako vas služi? Super, zadovoljan sam. Planirate da menjate? Ne, za moje godine je odličan. Imam više od 12 godina, zadovoljna sam, dobro me služi i mislim da ga nećemo u skorije vreme menjati. Zadovoljan jesam, vrlo onako pouzdan auto, a star je 16 godina. Tržište automobila u Srbiji konstantno raste. Razlog za to je veća kupovna moć i bolji uslovi finansiranja, a i cene novih auta su dosta povoljnije. Tako da je u porastu prodaje novijih modela, poručuju autodileri. Prosečna starost automobila na našem placu se kreće između 9 i 10 godina. A najbolje se prodaju automobili stari, tako isto, 9 do 10 godina. Stari automobili već polako kupci prelaze na kupovinu novih automobila, zanemaruju ih. Šestomesečnih tehničkih pregleda za vozila starije od 15 godina, kako je prvobitno bilo određeno, ipak neće biti. Ali će testiranje automobila pre registracije biti mnogo rigoroznije nego do sada. Iz Automoto Saveza Srbije apeluju na vozače da više čuvaju svoje automobile, prvenstveno zbog sopstvene bezbednosti.